Joj, Impe, vidi golfova, šta je, pa jel moguće, Roki, pa mi smo u raju. Još ovaj nekip, strahinski duhan. Šta ti je bolan, alo? Ali ne mogu bez nje, ne mogu, a? Pa ne, cigara je bolan, e, cigara je, pa joj, Roki, bolan, to je raj, zato je kao vidi raja oko nas. Dobro, dosta pusti me cigare, šta je bila, šta ste zvao ovdje? Pa igramo ganje s golfovima danas. Ljudi, dobrodošli svi u novo video zapisalo. Znači, pazite ovako, imamo tu, ajde Impe, dođi vam, dođi, predstavljaj vozba. Ooo, idi, paše mi uz majicu, ovo je ljudi. I, realno. GT, golf osmica, pogledajte, molim vas. Pogledajte, evo mali, gledaj sve, jel imaš Uber? Ima, ja šta imam. Jel ovo Uber, ovo je panoramca Impe. Ma šta god, da vidimo kakav je ispod hajude. E, ali zato golfač, gledaj golfa dvojke. Oj, gledaj ga, te si, a? Oj, golfa osmice, Roki. Golfara dvojka, ma ne, motor zahrčan. Ma ne, dvojka je legendarna. E, ja garantujem ti da bi golf dvojka uzeo golf osam sad. Misliš, nema šans. Probat ćemo, u stvari, slušaj, pa igramo ganje svakako, tako da možemo testirat. Šta ti, bolan, sve otvaraš, međe, da vidi golfa petice ovdje, Roki, alo. Vidi golfa petice, Impe, e. Ganje igramo, koliko ga prvi ganja i... Slušaj, ajde ovako, ti ćeš mene prvi ganjat, znači krećemo sad sa jednim vozlima, ti pa sad uzet ćemo golfa dvojku. Dobro. Pa onda idemo na golfa peticu i onda na kraju golf osmica, razumiješ? Nije u problem nikakav. Eto, evo, moja je plava, tvoja je ovamo crvena golf dvojka, tako da, ajde sjedaj tamo, alo. Crvena, aha, eno je tamo. Ja, eno je tamo, znači Roki, slušaj, ganje, igramo ovako. Imaš 3 minute da me uloviš, znači ljudi, ima 3 minute da me ulovi, ukoliko ne uspije, ja sam pobjedio. Sve što je potrebno jeste da me ono udariš, znači faktički da me dodirneš sa kolima. Samo da se dotaknem i to je to, ja. I to je to, brate. 3 minute imaš. Ništa, kad krećemo, odmah. Krećemo odmah, ajmo, gaz. Ajmo. Znači ljudi, ja sad moram bjedna po cijeloj mapi. Po cijeloj mapi, idi, go, ja te, o, Impe. Brate, ja sam već udario ovdje, znači, halo, oj. Ali ide brzo, šta je ovo? Čućaš ti mene, uj, dobro, dobar skok, dobar jump. Jesti, uj, govedo, jedno, pratiš me, pratiš me, ljudi. Inače, ako vidite neki mali frame drop, znači, to je do 5M-a. Ne, ne, nije to do 5M-a, to je da ja, da meni malo olakša, da... Ne, govore, govedo, jedno, halo. Oj, blizu sam, moram sad, riskova. E, dobro je ispalo. Majmune, jedan, nisam to očekivo. Ne valja. Bravo. Brate, ej, nisam mogao da se zadržim gore. Pa jesi ti normalan da si htio gore da skočiš? Što nisam normalan, brat? Pa da ste imao veće brzine, uspio bi, oj ljudi moji, odmah me ulovio. Ali ne, vezi, slušaj, vraćamo se nazad. Neka, bit će bolje. Vraćamo se nazad, Roki, pa bit će bolje, ali samo nama, Roki. Molim, a ti što je tamo? Pa nisi ti budala, mogu si ja teleportovat, pa ja. E, Impe, pa sad, aha, dobro je, tu sam. Ništa, parkiraj svog golfa. Što? Pa parkiraj, ja idemo dalje. Čekaj, sam da popravim ovo auto. Znači, sam da ga popravim. Ne, ajde, ne idemo sad odmah sa golfom dvojkom. Ajde sad ti mene ganjaš sa golfom peticom. Može? Ajde, može. Dobra taktika. Top ideja, znači, ali nisam popravio, molim te, doći sam vidio ovog. Pa gledaj mog golfa na šta liči, Roki. Prići. Meni djeluju dobro. Znači, Roki, nisam bježao, ljudi, bježao za jedno 20 sekundi sam bježao, ajmo Impe. Ja, neka, bit će bolje, ajde 3-4 sat. Ajde, dobro, 3-4 sat, ti sve će krenu, uu, jes, por gol, 5 naspram dvojke. Druže, ovo je nebo i zemlja razlika. Možda što idemo uzbrdo, Impe. Moguće. Ljudi, sve je moguće, sve je moguće. O, iza mene je odpak. Brate, jesam ja iza tebe, ali... O, u, Roki. Dobro. Ne. Šta ni Istanbola? Dva put te udari, on meni viče nije. A što si ti usporio? Zato što sam htio kao kvajk da te zeznem, da će krenuti evo i da se... Pa Roki, bolan, ne trčimo, razumiješ, nego vozimo. Početak je, brate, moram, vidiš. Bolji početak nije mogu početi. Ti si mene još brže uhvatio, znači... Iskreno nisam nije očekivo. Znači, a šta si pustio gasa, jeli? Ne, nek sam A i ono ko malo zakočio, jet. Aha, dobro. Spor golf peca, brate. Je, spor, prespor je, brate. Znači, golf dvojka, vidi Impe ovo. E, Impe, mi očišti golf dvojka se popravlo. Po če ovo ima, vidi ono Impe, gore golf dvojka jedna, vid natizal. A, pa uzeli tvoju da popravi. Pa nije ovo moja međe, da je jedan, vid nešto se nakon, vid spašće im zizalce ovdje. Na glavu, konjena. E, sad. Sad ja tebe sa osmicom, au. Kako li ide osmica, brate? Ide kuham, ide. Ej, Impe, burac, kod mene se ne čuje osmica, sam da znaš. Nikod mene izgleda da su im ustavili električno. Ništa, ajmo, 3-4 sat. Hajde. Burac,
Pa ni ovo otca nešto ne idi. Šta je ovo Rocky, gol dvojka, jesam treku? Šta sam ti ja rekao, brate, gol dvojka najbrži vod. Nemoj zeznut sad, brate, pazi kako ćeš, pazi šta ćeš. Neboj si ti, pa vidit ćemo, probat ćemo, čut ćemo. Brate, ti meni odmičeš, ne znam šta je ovo. A, satru se ja što da ja tebe odmičem, brat. Ljudi, pazite ovo. Jo, jest ružno ovo, e, čekaj, čekaj, molim te, e, skoč, time out. Daj da upalimo zvukove, pa ne mogu ostati ovo ovako. Ajde, ajde, upalim. Daj, molim te, u stvar ne od tog ništa, zaboravi, voz dalje. Ne budale, ti mene... Evo, evo, sačkaj ćete, ajde, ajde. Aj, vozi, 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 vozi. E, bola, nisam upalio ono na mapi da vidim gdje si ti to. To otprito trebali uraditi. Meni je upaljeno, ne znam što ti nisi upaljeno. Čekaj, možda i meni, ali ne vidim. Stani, gdje idem, player? Ajde, evo, staću. Ajde, evo ja, zakočeš. Ideš dole, mist, i onda ideš na show player blitz. Aha, jest, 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 mist, show player, Jesse, Jesse, ovo je name, dobro, eto ga, sad ljudi moji vidimo impeta na map. Ajde, može, ajde sad oficijalno. Ajmo, idemo, sad znači zvanično. Ja. Ajde. Ajde, sad Rocky, ako uspijem pobjeć, bit će dobro, joj, brate, ovo što je. Aj što ne ide, nek što se ne čuje. Toliko mi je ružno, vod gol... E, slušaj, igramo sad s golfom dvojkom ako mi uloviš brzo. Brate, ne mogu ja tebe stići, ti meni očišu, ja ne znam šta je. Šut, šut, vozim, vozim, Rocky, vozim. Al tu ti na mapu, ne vidim, brate, nisam ja to upalio, sad ću vidjeti tu unutra. 100 na sat, piši. Brat, to je Newton metri, brate. A ovo testo Newton metri, a ne vidim Rocky, ba ne vidim, nema šanse. O, ne mogu ja tebe stići, pa jesi naš autoput, brate. Brate, izašao sam na autoput, šta da radim? Aj, dobro, neka, neka razumiješ? Taktika, taktika. Pa nije ovo taktika, ovo je slučajno ovako ispalo, ja da ti kao. Dobro, dobro. Gotovo. E, ja, e, kako ćeš da te udarim? Op, oh! Nećeš me udarit! Nećeš me udarit, govedo jedno! Joj, skrenuo sam u posljednjoj sekundi sam skrenuo! Vraćamo se mi. Pa milimetar je prošao. Mili, mili, milimetar, da, da, zovite me Šone profesionalac. Ja ružniji kola, mislim, nije ružniji kola, nego ovaj... A dobro, ovako što ruka nema, ali nema veze, neka, neka, zanimljivo, vjerujem je zanimljivo. Ma ovo je super. Ali vi lakše se skoncentrisati, ja bih rekao. Šta mi se lakše skoncentrisati? Pa gore i meni tebe slušat. Ja sad ne znam odakle, ja te očekujem, Rocky. Ali lijepo izgleda osmica, brate. Šut, izgleda što jest jest ljudi. Osmica izgleda najbolj. Tu i sam, pazi se, jesi našao put kojim ćeš zapičiš. Šut, sam ti polako. Šone, ovo nema ni sireni. Jel, majke? Justin Pe... Tu sam, pa če si tu, brat, ti nastavio autoputem. Ne, ne. Pa i ulaziš, izletio si, jel? Dobro, vidi, te vrijeme prolazi, brat. Znam, koliko još ima? Minuto otprilike. Pa, minuto otprilike, ja. Joj, šta sam uradio, šta sam uradio? Šta si radio? Čuti, bolje da ne znaš. Če si ti govedo? Joj, što je najveće, sad te ne mogu čuti. Vidim ga na mapi, ljudi, ali ga ne čujem. A vidiš me na mapi, aha. Da, pa vidiš i ti mene, šta spraviš lud. Buraz, ja mislim da sam onaj skok dobro odradio. Jesi, jesi, nisam obraćao pažnju, brate. E, pa to je ono... NE! OJ! Brate, jel mogu? Zaglavio si. A zaglavio, zapis. To! To! Ne, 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 ne! Tu govedo jedno. Buraz, a kad se pojavio? Ja ne mogu vjerovat, brate. A ja sam budala, mogu sam pobjed. Ja stojim u mjestu onda. Ništa, ajmo. Ajde, teleportuj se tamo, idimo do golfa dvojke. Ljudi. Ovo smeće, ja više ne vozio. Znači, ništa, sad ti mene s golfom dvojkom. Vidi ovo šta uradi. Idi, je sam golf dvojka, Buraz. Golf dvojka je najjače vozi. Ne, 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 moraš i ti mene ganjati sa golfom osmicom, Buraz. Daj, ban, Buraz, nemojim ganjanja, majke, ti s golfom osmicom, samo s golfom dvojkom. Ganjaj se s dvojkom pet puta, ako ćeš. Sad ti mene ganjaš. Jesi spreman? Čuj ovo, ajde, ajde. Triče sad. Ajde, bro. Ej, jesi ti odmah. Ko je ti odmah? Pa ćeš vidit, brate. Jel, ovo ide, brate. Ide, bolno ovo, ne, impe, samo s dvojkom se ganjam. Prije ćemo si ulovit možda. Može, može, može. Joj, braćo. Joj, frame dropa, ali ne veze. Oho, ho, dobro, dobro. Znači, neki na, oho, ho, ovo od brzine je frame dropa, ljudi, vjerujte. Izgleda, izgleda. Opa. Ništa, bježimo van grada. Opa, ne moramo mi bježat van grada, isto ga dođe. Ili bili u gradu, ili van grada, ali... Vidi, vidi, go, kako ovo, majke ti, pa Buraz ti se meni izvrnuo tamo, samo se teleport ovo, znači teleport ovo, ja, ja. Dobro, dobro. Jebe, dobro. Tu sam, pratim te, nisam, nisam udario, nego zadrat. Zadrata nešto. E, mislim da sam u dobroj situations. Ajde, ajde, ako si, ti znaš gdje ideš, razumiješ. Op, dobro. Op, odlično. To, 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 super, super.
Dobar, easy. Super, ali iskreno preteško igra ganje, ljudi. Koliko god mislite da je... Teško uhvatiti, jel? Pa teško uhvatiti, brate, jer ti ne znaš gdje će ja skrenuti. Da, možda znaš gdje ja idem, a? A ideš na onaj jump, jel? Ja off frame nikad, drop, ljudi. Dobro, sad ćemo da vidimo. Sad nikad, ljudi moji, ali kako se sad radimo ovaj put? Vjerujem mi da ne znam, ali eto. Ali ide go životom. Ja, mene je nervira ovo što frame dropa, nogom cugla uda. Opa! Da sorry! Brate, uspio si, bravo. Nisam uspio. Pa nisi uspio, ali si uspio skočiti, razumiješ? Ej, na drvo sam skočio. Gdje si ti sad? A ti nisi uspio skočiti, jel? Ma nisam uspio skočiti, jel? Vidiš to je sad, ti si upradno sad. To je to. Brat. A, uđe sam ja zaglavio, buraz, ti ne možeš vjerovat. Gdje sam glavio? Evo ti savjet jedan iskren, dobronamjerni. Ti sam bježi. Koji? O, bežim. Op. No brinut se. Jo, Rocky, gdje si ti oču, jesu oču šinama ovi? Nemam pojma. A? Ne znam. Buraz, gdje si ti oču govedo jedno? Evo, wallridujem. Wallriduješ, jel? Aha. Dobro, idemo ljudi. Samo polako, braćo. Dokaži da wallriduje, a u impe jaka ne pogide. I lažeš. Evo mene unu... Ma gotovo, brate, nema šanse. Ne znam koliko vremena ima. Gdje sam? Ti jesi iznad, jel? Ja sam u tunelu. Jel? Da. Ja sam istal u drugom. Lažeš da si u drugom. Ovdje pored bio, jel? Ja. Da, Bog da si u Kenju. Vidiš ti kako si ti na... Au, tu si govedo jedno. Ti si ovo nasreće odradio. Ju. Ma nema, ja sam pravi. Ju, govedo jedno. Profesionalac. Ju, ljudi, tu je, vrti se govno. Vidi, pa ja dok se okrenim ti ode. Sad ćemo vidjeti. Bravo, ja udari. Udari, ja uništa. Ma bravo, legendo. Buraz. Opa, cupa. Kad ćemo izaći za tunela, brate. Sad ćemo vidjeti. Ma brate, ja udaram ovdje, sve pokupio. Nemam odmah golfa, impe ništa. Ej. Bojim se da mi vrijeme ističe polako, ne znam, ti trebao svoje vrijeme gledat, Bajn. Evo gledaj, imaš još 20 sekundi. Aj ba ne prd, kakvi 20 sekundi, istekle 3 minute pri 15. Ne, ubio sam te sad. Ma ne, brat, nema što. Znači, tako sam ti pobjegao, easy, da je to nevjerojatno. Ne, šta, ajmo vraćaj se tamo nazad, ajde ja ću teleportovat. Ne možemo se ni teleportovat, Rocky, moram izaći odavde. Dobro, ništa, F2, brate. Ajde ti, sam izaći pa ću ja teleportovat, Rocky. Ljudi moji, izašao sam nekako, ne znam nisam kako, ali evo, tu je nova gold dvojka. Znači, morao sam ostavit onu plavu gold dvojku dole, razumiješ? Eto, dvije sad. Ajmo sad, Rocky, znači idemo sad. Sad ja tebe, jel? Idemo sad, ti mene ganjaš. 3, 4 sad, ajmo odmah. A što mi uvijek idemo na ovu stranu? Tu ideš na ovu stranu, brate, ja mijenjam stranu. Ja, pa evo ja malo da zamijenim. Op, da vidimo, evo ja sad bježim da valja. Ja sam tebi sad pobjegao tako, dobro, evo ja gledam na vrijeme, znači imaš još minutu. Ja, aj ti, šta minutu, šta vam minutu govedu jednu? Šalim se. O, ljudi moji budalni čovjek. Slušaj, ti moraš biti taktičan, moraš, kad ti priđem, onda nago skrenuti, eto ljudi, da. Dobro, to! O, brate, frame dropa malo, znaš. Malo ja. Jao, šta ja napravi? Pa ovo nema. Hoće ja neke nevjerovatne džampove. Nemoj me ništa pita, buraz, još kad mi ovako... Vidimo, morio si banderu, zezno me bandera. Ajde, ne prd životat. Jesti. Ti nešto pokušavaš, ali kuda ti ne ide? Ma nije, kuda mi već mi ne ide, bajim. Uf, bravo. Jesi to ti tu? Vidi ovo, ništa ulovi me, ajde nemoj to brat, ne, pošteno, pošteno. Ajde, slušaj me, ajmo. Dobro, ajde ulovio sam te, ali ajde opet ja tebe sad. Nemoj, ajmo, ajde, ne, ja tebe ganjam ba im. Ajde, ganjaj. Ja tebe ganjam, buraz. Ajde, idemo ljudi. Nema, vidite, ne mogu, ne znam bježat, pa to ti je. Naučit ćeš... Nervira me frame, dropovi me nerviraj, op, evo izgled. A, bogat izgled. Znaš kakav sam jump napravio. Aha, dobro. Buraz. Pa nisam ovo htio, ovo je slučajno ispalo. Ovo što hoću neće. Vozi. Jo, ali vidiš, mogu sam samo ovako na autoput izaći, to je to. E vidi, hop. Eto tebe tu, ali... Neću. Sad ću ja tebe ovdje stići, samo ti polako.
Dobro, ovu wall za frame dropa, znači životno. Dobro. Preskoči ja tebe. Op, dobar. Dobar, dobar, da nije bilo ove cister. Au, brate. Ne, ne, ne mogu ja ovu, ne znam igrat ljudi, ovo nikako. Gdje sad, brat? Tu sam, tu sam. Koliko imam vrijeme, nisi gopi gledao vrijeme. Imaš još minutu. Ma ne, govore, ljudi, ovo našte vrijeme, tačno. Ko da ini, mislim, više nije nešto je tačno. Vjeruj mi da jest. Što? A, uu, all frame drop. A, uključio se, aha. A? Op. Eto te. To je to, to je to, to je to. Proletio si ovam, ajmo odmah nastaviti odavde. Hajde, ajde nastavljamo. Upali timer, jesi upalio timer? Evo, jesu. Ajmo sad. Idemo ljudi sad. Ma šut meni auto, brate, ja udarim, iđe treba, iđe ne treba. Ajde, ajde, gol dvojka, ti s njim uspio pokvariti. Šut, ništa ne govor. Op. Brate, evo, stižem te za 15 sekundi. Dobro, ajde vidit ćemo. Sam polao, ili je meni auto trklo ili, ali laguje, brat. Sad ti je zalago, ali vidio sam ja. Dobro, vidite ljudi moji, Šone, ja sam u maloj prednosti, meni ne laguje iz nekog razloga, Šone tu laguje. Ali nije, nije sad toliko strašno, nije sad toliko strašno. Pa dobro, evo sad ti ne laguje, naprijed malo prije ti zalago. Ja. Sad ćeš po brdima, vjerojatno offroad auto. Brate, ja skrećem ono ne iza screeni, pa ovo ne je u pizdi mater. Doba. Kako misliš, neće? Neće, brate, ja držim malo. Točkovi, vidi kakvi su točkovi, boga. Kakvi su ba točkovi, šta fali točkovi? Pa sve se iskrivilo. Ma nije se bolno iskrivilo, jeste šasija malo iskrivila, razumiješ, a točkovi su dobri. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa zapisala, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, poj.